Dobroveče, gledate Stav na televiziji O2. Različiti interesi velikih sila ne samo da su obeležili vreme raspada Jugoslavije, već su obeležje čitave novije istorije Balkana. O tome kako se interesi vodećih svetskih sila prelamaju na Balkanu, večeras razgovaram sa sociologom Vladimirom Vuletićem i novinarom dnevnog lista Politika Bojanom Bilbijom. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Gospodine Vuletiću, da li je Zapadni Balkan danas ponovo postao poprište sukoba velikih sila? Pa, on je uvek bio na neki način poprište sukoba i ne samo različitih, nego i suprotstavljenih interesa. Ali ono što jeste na neki način dobra vest, to je da on danas, rekao bih, nije direktno u fokusu, već je, uslovno tako pomalo indirektno, a to znači da Balkan jeste u zoni uticaja Sjedinjenih Američkih Država, Zapada pre svega, dakle pod hegemonijom Zapada, ali je nesumnjivo i to da, a pogotovo kada je u Srbiji reč i posebna politika koju Srbija vodi, dakle pokušaj pre svega da vodi jednu nezavisnu i vojno-neutralnu politiku, čine je interesantnim za uticaj Rusije. Ovde čini interesantnim za to da Kina na ovaj ili onaj način, a pre svega ekonomski, vidi Srbiju kao svojevrsna vrata za ulaz ne samo na Balkan, nego u Evropu. I iz tog razloga je Srbija interesantna kao poprište velikih sila. Srbija možda to i ne bi bila u toj meri da ne postoji problem koji imamo, dakle naš nacionalni problem, to je problem Kosova, i to je ono što na neki način nas čini interesantnim. Dakle, politika nezavisnosti, a druga realan problem koji imamo sa Kosovom. Koliko je teško Srbiji da vodi politiku neutralnosti? Pa naravno da je to uvek teško. I da li male zemlje uopšte mogu da vode politiku neutralnosti? Pa, jako teško. Dakle, mnogo vam je lakše da se oslonite, što se kaže, na jednu veliku silu, da u zavetrini njenoj se ponašate ovako i onako, ali naprosto i kada pogledate kroz čitavu istoriju, je Srbija vodila takvu politiku. Rekao bih da je to gotovo u genima ovog naroda. Jako ne volim da koristim takve izraze, ali dakle, ono što je na neki način i politička kultura Srbije, koja se relativno teško menja, jeste upravo to da je taj poseban osjećaj za nezavisnost, za slobodu, za izražavanje slobodne volje, jedna od stvari koje nas u tom pravcu upućuje. Druga stvar, jesu zaista ovi problemi o kojima govorimo, dakle, kada govorimo o Kosovu, mi vidimo da zapravo bez danas podrške velikih sila kao što je Rusija i kao što je Kina, teško da bismo mogli da održavamo ovu poziciju u kojoj se trudimo da bar nekako kompromisno rešenje nađemo. Dakle, to je ono što nas na izvestan način, dakle, gde mi zapravo i privlačimo uticaj velikih sila. A sa druge strane, naravno, da svaka velika sila posmatra, čak i kada nije u zoni njenog uticaja, traži prostor gde i na koji način može da pronađe nekakvu pukotinu gde bi se onda užlebila i gde bi mogla da pre svega parira svojim konkurentima. Gospodine Bilbija, koliko su velike sile zainteresovane za Balkan, a posebno za Srbiju? Pa ja mislim da su dosta zainteresovane, imajući vidu da smo mi jedan ozbiljan koridor, ne kažem centralni koridor, kroz koju praktično evrazijski koridor, gde je svaka veza sa Malom Azijom i Zapadnom Evropom, pa i Kinom, recimo, praktično na neki način mora da prođe preko nas. To su i ove veze, sada vidimo, energetske, dakle, preko gasovoda, železničke, drumske, pa i svake druge. Kineski takozvani put svile ima jako uporište, ta ideja uopšte ima jako uporište na ovoj našoj teritoriji. Meni čini da nema Srbije u tom projektu, kao deo tog projekta, da on ne bi imao baš previše smisla. Tako i sve ostalo što se radi, i to je jedan od uzroka zašto se velike sile i sukobljavaju ovde. Meni čini da je sve ovo što mi danas
sa čime se suočavamo, da su ti stratezi, da kažem, veliki, da su oni još pre više decenije, pre najmanje tri decenije, odnosno kada je padao Berlinski zid, da su oni sve negde to predvideli, anticipirali taj razvoj događaja i negde su, čini mi se, nažalost, procenili da sa Srbijom neće ići to sve na način kako je išlo sa nekim drugim zemljama i da smo mi onda zbog toga negde i stradali. To je pre svega zbog jednog našeg tradicionalnog mentaliteta. Mi znamo kako smo se proveli u dva velika svetska sukoba, da smo uvek nekako tu bili između Čekića i Nakovnja, između onog žrvnja koji melje i da smo bili na neki način i samleveni u određenoj meri, ali i imali su svakako u vidu i te naše tradicionalno bliske veze sa Rusijom i negde, mislim da je bila pretpostavka da negde Srbiju treba na neki način prosto staviti pod kontrolu i onda doživjeli smo šta smo doživjeli. Danas je situacija bitno drugačija. Dobro, promenio se svet. Dakle, nemamo više unipolaran, ovo je sada multipolaran svet. Ali pre svega mislim da nam ne prete te vrste opasnosti sa kojima smo se suočavali pre 20 godina, ali danas mi vidimo da recimo najezda migranata opet ide preko Balkana. Sad smo tu negde u tom jednom procesu, ali vidimo da se sada velike sile obračunavaju ne više i ne samo preko nekih lokalnih vojnih sukoba, nego sada taj obračun ide najpre sankcijama, diplomatskim nekim metodama, gde je prosto opet je to jedna bespoštedna borba. Mi sada vidimo najavu novih sankcija, recimo Amerike protiv Rusije, ali i protiv Kine. Sa druge strane, istok odgovara na vrlo sličan način, ali vidimo da i sukob između SAD-a i Evropske unije. Upravo sam to htio kažem. Dakle, jedno opšte jedno zamešateljstvo gde se koriste upravo te metode sankcija i što je i dobro i loše, jer dobro je dok se ne puca, da se što manje puca po svetu i svuda, da se na taj način obračunavaju, ali nije dobro zato što čini mi se da negde ukidaju budućnost ove planete, da se smanjuje ta razmena, smanjuje se proizvodnja, negde se ukida perspektiva boljeg života i stvaraju se ogromne podele, ogromni zidovi praktično koje dele i kontinente i ljude negde po sredini. I tu negde smo mi u sred svega toga se nalazimo, tako da je ozbiljna analiza koju ste pokrenuli i zaista tu mislim treba dosta govoriti da bi se pokušali da objasnimo šta se zapravo dešava u ovom delu sveta. Gospodine Vuletiću, dugo je vladalo uverenje da Moskva nije zainteresovana za Zapad i Balkan, da ona nema nikakvih strateških interesa na Balkanu. Međutim, poslednjih godina to se promenilo. Mnogim potezima Moskva je stavila do znanja da je i te kako zainteresovana za ovaj region. Pa meni se čini kada je reč o politici Rusije prema ovom regionu da ona zaista nema. Dobro, mi smo se dotakli sada uticaja Sjedinjenih Država, Rusije, ali hajde da se osvrnemo i na uticaj Velike Britanije, Nemačke ili Evropske unije. Apsolutno, ali prva stvar koju treba imati u vidu to je da je Rusija zaista i sama se nalazi pod jednim strahovitim pritiskom i taj pritisak traje relativno dugo i sa strane Sjedinjenih Američkih Država i sa strane Evrope, Zapada generalno, kako mi to kažemo. Uprkos tome što postoje pukotine u tom zapadnom bloku, on je ipak, kada je reč o nekim strateškim politikama, relativno jedinstven. Tu pre svega mislim u odnosu prema Rusiji. Dakle, Rusija se, ja mislim, treba uvek podsjetiti pre 6-7 godina ruski, mislim, je tada bio predsjednik Putin ili bio premijer, sve jedno šta god bio. On je tada dosta to plastično opisao i rekao da se Rusija nalazi, kada su optuživali za relativno agresivnu politiku Rusije i tako dalje, se nalazi u poziciji onoga pacova koji je sateran ugao. Dakle, pritisak je sa svih strana i onda on stane na noge i iskezi zube i krene. Dakle, pre svega mislim da je tu problem što je Rusija, naravno iz razloga koji su različiti, ne zato što je ona agresivna ili bila agresivna, ali da ne ulazimo sada u to, u svakom slučaju na udaru Zapada. I Rusija se brani, između ostalog, brani se time što pokušava da otvori ili da na neki način problem drži dalje od svojih granica. I ostalom, vi kada pogledate i ovaj njen
u Siriji aktivnost je zapravo bila aktivnost, ona se uzdržavala da se ne meša u zbivanja u Libiji, u Alžiru, dakle sve ono što je bilo vezano za arapsko plemstvo. Ali kada se taj sukob i promjena režima koji su bili, ajde da kažem, u najmanju ruku prijateljski, orijentisani ka Rusiji, približio dalje, ona je tada morala da reaguje. Čini mi se da na taj način Rusija zapravo i na Zapadnom Balkanu, za koji rekao, dakle, već od 90. godina on predstavlja interesnu sferu Zapada, dakle, padom socijalističkih režima, raspadom Sovjetskog saveza i tako dalje. Balkan, pogledajte mapu, sve ove države nekadašnje istočno-evropske su sada deo NATO pakta, mi se tu kao nekakvo ostrvce nalazimo, ali kad god postoji mogućnost i prostor da, recimo konkretno Rusija sada uđe u pozadinu, da tako kažemo, neprijatelja, ona će to i učiniti. Nije samo reč o Srbiji, reč je zapravo o bilo kom prostoru. Tu je bila Crna Gora, bila je Makedonija. Bila je i Hrvatska, znate, o Hrvatskoj se ne govori često, ali vi kada pogledate recimo Agrokor i kada pogledate ko su zapravo bili glavni jemci u Agrokoru, vidite su to bile ruske banke. To je na jedan posredan način, ali uvijek značajan uticaj. Tako da mene na tom smislu ne čudi ni sudbina Agrokora. Srbija, opet kažem, ima posebno, naravno, postoje te prijateljske veze, ali i tu energetsku zavisnost od Rusije. Ali svi imaju, znate, i Bugarska, i Nemačka, svi imaju. Dakle, nije to uopšte sporno. Dakle, na nas se vrši pritisak da prema Rusiji učinimo nekakve korake koji ne bi bili prijateljski, ali to naravno ne želimo između ostalog ni iz razloga prvo što nismo ni u obavezi. Da li, a koliko to smeta Zapadu, pre svega Europskoj uniji i Sjedinjenim državama, to što Srbija nije htjela da uvede sankcije Rusije? Njima bi naravno više odgovaralo da to nije tako. I sa druge strane, dakle, ne možete vi sada da očekujete od zemlje koja nije članica Europske unije, za koju tačno baš i ne znate kada će biti članica, to još uvijek, dakle, nije niti uslov, niti se postavlja na dnevni red. Ne pominju se više datumi. Sa datumima... Ali sa druge strane, dakle, mi bismo pre svega sebi u značajnoj meri otežali svoju ekonomsku poziciju. Ono što je dobro u toj stvari, evo kada govorimo recimo o toj energetskoj zavisnosti, kada govorimo o tom gasu, na kraju krajeva gas će pre svega koristiti kompanijama stranim i nemačkim i evropskim generalno, pa i američkim koje posluju ovdje. Dakle, u tom smislu Srbija je otvorena, ekonomski posmatrano Srbija je više orijentisana i naslonjena na Evropu nego na Rusiju, ali energetski pretežno vezana za Rusiju. Tako da Srbija, čini mi se, jako dobro balansira i u tom smislu ti pritisci koji jesu, dakle, verbalni iz različitih dolaze pozicije, ali mislim da se ovdje jako dobro i strateški planira i razmišlja kako i na koji način da održite taj balans, tu ravnotežu, a da vas, što se kaže, svaki vetar ne gurne u jednom ili drugom pravcu. I ako ste mogli da, a sigurno oni koji prate, vidite kako se Srbija odnosi prema kad god se otvori ili šta god. Ako imate jednu vojnu vežbu sa Rusijom, imate i jednu sa Amerikancima. Sa NATO-om, ako da se otvara, dakle, vodi se čak i na simboličkoj ravni računa o tome. Nedavno ste imali ovo otvaranje ovih bulevara ovamo u Savamali, pa ste vidjeli da jedan nosi ime po američkom, a drugi po ruskom čovjeku. Dakle, na svim mogućim ravnima se vodi računa da se ta ravnoteža ne pomeri. Kada je reč o nama, mislim da se ona neće ni pomeriti. Dakle, mi nećemo izazvati tu promjenu. Ono što može koliko dugo ćemo promjenu, mi moći da vodimo ovakvu politiku? Moći ćemo to je politika, otprilike, nalik Brozovoj politici. Pa dobro, ali ne. Brozova je imala jednu drugačiju karakteristiku. To je bila vezana i za nesvrstane, bila je vezana i za Jaltu, bila je vezana za hiljadu drugih stvari. Ali, i za hladni rat, naravno. Naravno, i to, ali ono što, mislim, hoćemo da vodimo dok god se ne pomeri ova ravnoteža odnosa između Zapada i Rusije. Dakle, jer na kraju krajeva, mi kao mala zemlja moramo da vodimo računa i ne možemo, ne možemo mi sada da stanemo, recimo, uz ne postoji neku sve zemlje. Sve zemlje bivšeg sovjetskog bloka i sve zemlje bivše Jugoslavije, pre nego što su postale članice Evropske unije, postale su članice NATO-a. Dakle, nema ni jedna zemlja
koja je pripadala istočnom bloku, da je postala članica Evropske unije, a da pre toga nije postala članica NATO. Crna Gora je takođe postala 29. članica NATO-a. Makedonija će na samitu, odnosno u januaru, kada španski parlament ratifikuje sporazum, postati 30. članica NATO-a. Dakle, Hrvatska i Slovenija su članice Evropske unije, ali pre toga su postali članice NATO-a. Ali razlog je taj što je to pre svega važno Sjedinjenim Američkim Državama, jel? I NATO. Ne zato što je to tim zemljama više odgovaralo. Naravno da svaku zemlju pre svega više interesuju ekonomska pitanja, a bezbednostna, dobro, ona jesu važna. Međutim, kada je reč o bezbednosti, zaista, ko bi ugrozio Crnu Goru pa da je ona morala da uđe u NATO? Dakle, u tom smislu to nije logično. Ali je za Sjedinjene Američke Države bilo važno da neki način kao ono igri... Da se Jadransko-Jonska obala zatvori. Apsolutno. Dakle, u tom smislu je važno da se uđe u NATO. Dakle, taj inicijalno pritisak ili kako god to mogli da nazovemo, da se pristupi najprije NATO, dolazi od strane velikih sila, a ne od tih malih država. Dakle, mi u tom smislu vodimo pre svega računa o svojim ekonomskim interesima. Bezbednostno gledano, dakle, nismo u situaciji da smo sada, osim eventualno, dakle, iz neposrednog okruženja, mogli bismo da zamislimo, recimo, nekakav scenariju koji je daleko, ali mogli bismo da zamislimo scenariju u kome bi se, znate, imali smo tu situaciju, recimo, na početku Drugog svjetskog rata, kada se Srbija, opirući se tada Trećem rajhu, ili onaj pakt koji smo imali kada više ga nije bilo, a i da ga je bilo, sve jedno, kada je došlo u situaciju da su jednostavno onda da je raskomadana, jel? Dakle, čitava Jugoslavija, a u okviru Jugoslavije i Srbije. Dakle, nije nemoguće zamisliti takvu situaciju, između ostalog sad, dobro, malo prelazimo na unutrašnju politiku, otuda i taj imperativ za podizanjem sposobnosti odbrambene i tako dalje, ali suštinski, dakle, kada je reč o odnosu između velikih sila, mislim da mi tu za sada igramo najbolje što možemo. Ta ekonomska ili energetska saradnja sa Rusijom, ta saradnja, vojna saradnja, dakle, kupovina oružja, pa sada i ovo članstvo u Evroazijskoj uniji, koliko to predstavlja problem za Sjedinjene Države i Evropsku uniju? A s druge strane, da li Moskvi smeta to što je strateški cilj Srbije ulazak u Evropsku uniju, ali i vojna neutralnost? Pa, kao prvo, Srbija nije član Evroazijske unije. Mi imamo samo taj trgovinski sporazum koji smo praktično imali i pre ovoga. Sad je to doduše samo objedinjeno sve u jedan dokument sa pet članica. Tako da, samo smo zapravo objedinili ono što smo imali i pre. To imamo već 20 godina i taj sa Rusijom trgovinski sporazum koji nam i daje određene prednosti. Neke kompanije koje bi eventualno žele da izvoze u Rusiju, zapadne, mogli bi da ovde otvaraju pogone kako bi izvozile tamo. Rusija je više puta govorila da ona nema ništa protiv našeg ulaska u Evropsku uniju, niti ja vidim zbog čega je bi imala, a niti mi možemo da uđemo u tu Evroazijsku uniju, imajući u vidu da to nije neka integracija koju mi prirodno pripadamo, imajući u vidu da je to dosta daleko i da se ona nije raširila ovamo na zapad. Dakle, ukoliko bi Ukrajina eventualno ušla u tu integraciju, tada bi već i mi bili interesantni u tom smislu, a ovako bez Ukrajine mislim da je to potpuno besmisleno i u tom slučaju bi svakako i Turska trebalo da uđe u tu Evroazijsku uniju i onda tek bi se otvorio prostor da se eventualno i ovde na Balkanu o tome razmišlja, ali ja mislim da to sada u ovom trenutku nije na dnevnom redu. Rusiji ne smeta apsolutno naša evropska orijentacija. Rusija jedino ne želi NATO orijentaciju, ni Srbije, ni Bosne i Hercegovine. I tu naravno i Republika Srpska i Milorad Dodik imaju svoju ulogu da praktično ono što su oni i rekli da
da će oni pratiti Srbiju, dakle, onako kako Srbija bude vodila politiku u vezi tih NATO integracija, da će tako i oni gledati u Republici Srpskoj. Kako će to izgledati sad u narednom periodu? Videli smo da su se akteri na političkoj sceni Bosne i Hercegovine dogovorili posle godinu dana da formiraju savet ministara, a najvažnija tačka oko zbog koje nije formiran i zbog čega se odugovlačilo ovoliko je bio taj MAP, dakle taj akcioni plan koji dakle podrazumeva dalje kretanje Bosne i Hercegovine ka NATO. Pazite, Ukrajina i Gruzija su imale taj MAP, ako se ja ne varam, još pre 2008. godine, znači recimo 12 godina kako je to sve postoji, pa se ništa konkretno nije desilo. Uvek je tu bio neki veto. Ja negde nisam siguran da bi u slučaju Bosne i Hercegovine, koja nije stabilna država, koja nije, neki čak bi rekli, nije ni održiva dugoročno kao država, da bi sad neko rizikovao da njih uvlači u NATO. Verovatno bi neko bio protiv u NATO, protiv takvog scenarija. Što tiče Srbije sa problemom Kosova, profesor Vuletić je na to skrenuo pažnju. Mislim da je to takođe nemoguća misija u ovom trenutku. Ali šta je problem iz ugla Moskve da Srbija, recimo, i Bosna i Hercegovina postanu članice NATO-a kada su zemlje koje su mnogo bliže Rusiji odavno u NATO? Pa, ako obratite pažnju... Hrvatska, Rumunija, Bugarska, Mađarska, Poljska, Češka, Letonija, Litvanija, ako obratite pažnju, Estonija, Grčka, Turska... Ako obratite pažnju na mapu, vidjet ćete da nisu ruski susedi u NATO, izuzev ova tri... Baltičkih zemalja. Da, i to je granica koja je dugačka oko 300 ili 400 kilometara i gore mali deo koji se graniči sa Norveškom. Drugih kopnenih granica sa NATO-om Rusija nema. A ruska granica, ako se dobro sećam, dugačka je 36.000 kilometara. Tako da negde 400 kilometara, recimo, to bi možda bio 1% ruske granice. Sa druge strane, Ukrajina, Belorusija... Ali kada govorimo o balkanskim zemljama, dakle, o Hrvatskoj, o Crnoj Gori, o Makedoniji, o Grčkoj, o, rekao sam Hrvatsku, Rumuniju, Bugarsku, dakle, oni su svi u NATO-u, i to odavno u NATO-u, i oni su mnogo bliži Moskvi nego što je Srbija ili Bosna. Ali treba se zapitati zašto NATO ima toliko želi da se širi i da praktično uvuče sve te države koje se i ne graniče sa Rusijom. Dakle, ajde, ako možemo da razumemo za Baltičke republike koje imaju neku granicu, ali zašto ove zemlje koje nemaju nikakvu dodirnu tačku sa Rusijom, dakle, ne preti nikakva opasnost od Rusije ovde na Balkanu, daleko je Rusija, zašto bi se uvlačilo ove države, zašto ne bi mogle da budu vojno neutralne u tom smislu. I onda, naravno, da iz tog razloga u Moskvi raste podozrenje da je to negde, da to nije samo odbrambene namere u pitanju, već da postoji i neki drugi planovi. Naravno, analitičari su davno objasnili da je to zapravo nastavak negde hladnoratovske politike, kada se praktično opkoljava jedna zemlja i oni sada na taj način, čini mi se, pokušavaju da opkole Rusiju. Međutim, ovog puta su stvari bitno drugačije. Mi stalno Kinu izostavljamo iz ovih jednačina. Kina je potpuno novi faktor koji sada globalno utiče. Kina u hladnom ratu nije bila ozbiljan učesnik. Ona je imala tu jednu regionalnu ulogu. Danas Kina je svuda prvi prisutna. Prvi put u istoriji je iskoračila u Evropu, pa čak i na Bliski istok, sporazum sa Iranom. Mi smo sad imali policijske vežbe u Srbiji zajedno sa kineskim policajcima. Recimo, to je bilo nezamislivo pre 20-30 godina. Ko bi uopšte mogao da pomisli da na tako nešto. Danas je to potpuno normalno. Kineske investicije su sve veće i veće, ne samo u Srbiji, nego širom... Ali zanimljivo je da ruskih investicija nema. Kineskih investicija ima... Ima, kako nema? Ruske i američke... Ali zanemarljive u odnosu na kineske? Ili na investicije iz Evropske unije? Nisam se čak siguran. Ne mogu sad tačno kažem, ali mislim da su ruske i dalje veće od kineskih u Srbiji, ako govorimo. Samo da, konkretno sada za Srbiju, da. Rusi i Amerikanci imaju po 4 milijarde dolara, znači jednake investicije u Srbiji. Čini mi se da je Kina još uvek
ispod toga, ona će preteći, ako već nije, preteći će ove dve zemlje, jer Kina dodaje gas veoma brzo, mada i Rusija povećavaju, Putin je najavio u roku dve godine još 1,4 milijarde ulaganja, znači oni će već ići ka 6 milijardi, ne znam koje planove imaju Amerikanci, ne treba zaboraviti ni nemačke investicije, preko 60.000 Dobro, to je Evropska unija, da, ukupno. Pustite vi Evropsku uniju, govorimo o pojedinačnim zemljama. Evropska unija, dobro, Nemačka, Francuska, vidite šta Italija, se dešava Austrija. U Evropskoj uniji, vrlo čudne neke pojave se dešavaju, mi nismo članice Evropske unije, ne treba sebe na taj način i da doživljavamo kao da jesmo, jer mislim da je to put koji nije tako način razmišljanja, da mi sebe doživljavamo kao člana Evropske unije, ako to nismo, ja ne mislim da je to ispravno. Onog trenutka kad oni odluče nas da prime, tada da. Ok, onda jesmo. Ali pre toga mi moramo znamo gde smo mi, da smo vojno neutralna zemlja, da smo negde sve više ćemo biti i na tim pozicijama nekog političke nezavisnosti, čini mi se, kako se stvari, ako se ne budu u Evropi stvari brže pomerale u pravcu širenja, mislim da će i rasti taj evropski politička nezavisnost. Šta podrazumeva politička nezavisnost? Upravo to podrazumeva da biramo sami partnere sa kojima ćemo sarađivati, naravno u skladu sa realnošću i sa našim pragmatičnim interesima, ali upravo to da ne smatramo sebe članicom nečega što nismo, kao što nismo članica Evrazijske unije, ja sam vas ispravio, već imamo trgovinski ugovor i mi imamo neke ugovorne odnose i sa Evropskom unijom. Napredovali smo nekim primjeni nekih standarda. Oni imaju zamjerke na neke standarde koje smatraju da mi nismo dovoljno primenili, ali to je što je. To se zove ta politička neka nezavisnost koju mi treba da gajimo do onog trenutka kada budemo postali punopravna članica. I tek onda možemo govoriti o usklađivanju spoljne politike, u prevodu čitajte uvođenje sankcija Rusiji i o raznim drugim stvarima. Ne uvode, nažalost, Evropska unija samo Rusiji sankcije, nego svima redom i sa Kinom imaju takođe određena ograničenja. Raznim zemljama sa kojima mi gajimo ipak jedne pristojne odnose, da ih sada ne nabrem. Svi oni su, ili mnogi od njih su pod sankcijama. I opet kažem, ta politika sankcija koja se širi nezaustavljivo, ali s druge strane, Nemačka je potpisala sa Rusijom projekat Severni tok. Dakle, za Nemačku to, Evropska komisija je dala zeleno svetlo Nemačkoj, dakle, da bude deo Severnog toka. Dakle, dvostruki aršini. Uvek su dvostruki aršini i nemojmo, znači, onog dana... Pa čak dana, i za Bugarsku isto. Onog dana kada je ukinut Južni tok, tog dana je praktično završen Severni tok 1. Sada grade Severni tok 2. To su gasovodi koji će u zbiru imati 110 milijardi kubnih metara gasa. To je, dakle, negde gotovo polovina uvoza godišnjeg Evropske unije, plus tranzit preko Ukrajine, plus preko Belorusije. Tu nema dileme, Evropa je energetski zavisna od gasa. Hoću nešto drugo kažem. Ta vrsta povezivanja raste. I ja mislim da će Evropi, zapravo siguran sam, da će Evropi trebati sve više tog gasa. I da ova linija koja sada ide preko Turske, Bugarske i naše zemlje koje će ići ka Mađarskoj, da će u jednom trenutku prosto će shvatiti da je to neophodno, da bez nje, da će ona biti ukalkulisana. Ali koliko ove sankcije koje je Evropska unija uvela Rusiji, koliko oni štete i sami Evropskoj uniji? Mnogo štete. Dakle, izračunato je da je najmanja šteta je od ovih sankcija za Evropsku uniju 50 milijardi evra. A dok je Rusija negde izgubila negde oko 25 za svo ovo vreme. I svakako da su tu u pitanju desetine hiljada radnih mesta i svakako ono što Nemačkoj je najvažnije... Nemačkoj i Francuskoj, činim se, najmanje odgovaraju ove sankcije Rusije. Tako, pa evo, Nemačka je na ivici... I čuli smo posljednje izjave Emanuela Makrona, predsjednika Francuske, ali i Angele Merkel. Nemačka je na ivici recesije. Nemojte da sumnjate da to ima veze i sa tim sankcijama i sa smanjenjem tog trgovinskog prometa, privredne saradnje, prodaje. Nemačka i Rusija su išle preko 100 milijardi dolara su imali godišnju trgovinsku razmenu. Sada ne znam da li su već pali na 50% ili su od tog iznosa ili na kojoj su sumi. Dakle, to su ogromne cifre koje se tope, koje polako nestaju i ako se tome nestaje na put, one će nastaviti da tonu i na kraju će svi od toga biti na gubitku. I kada Macron kaže da treba obnoviti saradnju sa Rusijom, a on je to ponovio, bar što ja znam, jedno 10 puta najmanje, on upravo to ima u vidu, da Evropa i Evropska unija neće moći da opstane bez oslonca
oslonca čvrstog na Rusiju u smislu i tržišta, ali pre svega energenata, drugih sirovina i svega ostalog, jer oni tek sada vide posle evo 4,5 godine koliko su zapravo izgubili olakim uvođenjem tih sankcija. Oni su mislili da će Rusija da se preda kroz mjesec, dva, tri, pet, da će neko se pobuni. To je zapravo bila ideja da će u Rusiji neko se pobuni zbog tih sankcija, jer nema parmezana u prodavnici i tako neke. To se nikad neće desiti. I polako ta svest sazreva širom Evrope i negde polako jedni po jedni, jedan po jedan glas... Ali štetu koju je Rusija pretrpela je ogromna od sankcija. Nastavit ćemo razgovor posle reklamnog bloka. Gledate emisiju Stav na televiziji O2, sociolog Vladimir Vuletić i novinar dnevnog lista Politika Bojan Bilbija, moji vaši večerašnji gosti. Profesore Vuletiću, da li je Rusija iskoristila jedan geopolitički vakum koji se stvorio nakon štetne i pogrešne odluke Evropske unije da ne dozvoli otpočinjanje pregovora sa Makedonijom i Albanija. Pa dobro, sad je ta odluka štetna ili ne, to je drugo pitanje. Mislim da bismo razumeli opšte kontekst i položaj Srbije u čitavoj ovoj priči. Moramo da budemo svesni da prema Srbiji postoji određeno podozrenje da bismo mi mogli biti svojevrsno ostrvo koje bi u nekakvom potencijalnom sukobu sa Zapadom Rusije uvek mogla da iskoristi. To je ono što ćete čuti, pogotovo sa Kosova od albanskih političara i tako dalje, stalno ističe da smo mi nekakva mala. Dakle, svude iz okruženja se šalje ta poruka. Pa iz vašeg tona imate o malignom uticaju Rusije, da se Srbija tretira kao mala Rusija. Kako bih rekao, to je naravno da Vašington na taj način, ali to je razlog zašto i postoje ti dvostruke aršini. Naravno da se Nemačka ne plaši za sebe da bi mogla da bude ta vrsta ostrva, ali se svi plaše da jedna mala zemlja bude pod snažnim energetskim, pre svega, uticajem Rusije. To je razlog tih dvostruh i ne samo Srbija, nego i Bugarska i tako. Ali Bugarska je članica Evropske unije i tako isto kao i Nemačka. Drugi deo priče je, naravno, i otkuda taj sukob između Rusije i Zapada. Pa, po mom opet sudu, suština problema jeste u tome što Rusija ima ogromna prirodna bogatstva koja nisu na tržištu. Ono što bi Zapadu bilo interesantno, to je da to bude, da tako kažemo, dostupno. Koji se nalaze u Sibiru. Dakle, pa mislim, svuda po Rusiji. Dakle, to je, ako bih rekao, suština priče. Kada je o Kini reč, naravno, Kina je suštinski gledač. Stvarni sukob zapravo je između Sjedinjenih Američkih Država i Kine oko dominacije u globalnom sistemu. To je ono što je ključ za razumevanje mnogih drugih stvari. A sada, kada kroz tu prizmu pogledamo, mi onda vidimo samo kako se ti globalni uticaji prenose na ovakve naše male stvari, nekakve naše male interese. Naši mali interesi, kad kaže mali, za nas su i najveći, ali mali su iz ove perspektive svetske i uticaja svetskih sila. Ti naši mali interesi su pre svega vezani za priču o Kosovu. I to je ovo što ste rekli. Naravno, da nije bilo priznanja Kosova, da nije bilo raspada Jugoslavije, ja pretpostavljam da bi sva čitava ova priča zapravo bila drugačija i da zapravo Zapad ne bi više imao taj problem niti sa Srbijom, niti s Makedonijom. Međutim, verovatno i tamo neko procenio da će razbijanje na male državice zapravo moći lakše da taj uticaj u svakoj od tih država vrši. I to je ono što je sada naš problem, jer, kako bih rekao, Srbija je najveća, a ima, kada posmatrate, dakle, tu i Republiku Srpsku i zato se između ostalog i ne dozvoljava da se podeli Kosovo, jer mislim, mi bismo možda... To hoću da vas pitam, da li problem između Beograda i Prištine, pored ostalog, ne može da se reši zbog toga što velike sile, a pre svega Sjedinjene Države i Rusija, imaju različite vizije kako ga rešavati? Jedni i drugi zapravo nemaju baš neki poseban interes da se pitanje reši. Dakle, Rusija nema interes iz razloga što kada bi se to pitanje rešilo, postavlja se pitanje zašto bi Srbija onda više Rusiji, zašto bi Rusija u bilo kojoj meri interesno više bila važna za Srbiju. Sjedinjenim Američkim Državama se to pitanje ne rešava, jer kada bi to rešenje kompromisno moglo, a jedino je to smisao, da se reši, onda bi zapravo
Pa čak, a to, taj kompromis, mislim, budimo otvoreni, upravo znači podelu Kosova otprilike po tim nekim etničkim granicama po kojima je na kraju krajeva i Jugoslavija deljena, Srbija bi zapravo time ojačala. Jer ono što je trenutno pozicija, to je da Srbija nema Kosova i nema nikakav uticaj na Kosovu, bez obzira šta mi pričali i tako dalje. Pa mi nijemo to i predsjednik rekao u nekoliko navrata, mi suštinsku vlast nemamo. Dakle, kada bismo dobili to što na neki način građani ovde očekuju, vi biste zapravo imali jednu Srbiju koja je još jača. Ali problem jeste u tome što je Srbija predstavlja svoje vrste problem baš zato što je toliko jaka i velika u ovome delu. I setite se i kad je Jugoslavija bila. Pa jedino je Srbija imala dve pokrajine upravo zato da bi na neki način ta njena snaga bila kontrolisana. Slična je stvar, dakle, i sada sa Kosovom i sa Republikom Srpskom. Iz tih razloga te ideje da bi Srbija mogla biti, da bi se Republika Srpska mogla pripojiti Srbiji i tako dalje, su, kako bih rekao, samo u nekakvoj, ali ja ne znam sada kako bi to trebalo bude rekonstrukcija Balkana. Trenutno, ovako kako su karte podeljene, poenta je u tome da Srbija, ako je moguće, bude još manja i još slabija. I opet se vraćamo na to pitanje zašto je nama bilo potrebno, između ostalog, da jačamo svoju vojnu moć. Da li će ono biti, i setite se opet i do sada, pre neki dan je opet bilo postrojavanje svih tih letilica, rečeno je, osim ovih ruskih helikoptera, tu su pomenuti i francuski i tako dalje. Dakle, uvek je važno da tu ravnoteža. Da postoji ravnoteža. Kolega Bilbija je pomenuo članstvo u Evropskoj uniji, da ne treba da govorimo i da se ponašamo kao da smo članovi Evropske unije. S druge strane, rampa na dalje proširenje. Ne bih ja rekao da je to rampa. Evropska unija naravno da će se širiti, jer Evropska unija nema zapravo drugu budućnost. Svi sad nešto strahuju o raspadu Evropske unije i tako dalje. Ali šta za nas znači konkretno kada predsjednik Macron kaže da nema proširenja dok se Evropska unija ne reformiše? Macron jednostavno kaže da taj pristup, politika proširenja treba da bude drugačija. I sada vi ste vidjeli, to se na nas direktno odrazilo na način što su između ta dva pristupa budućnosti proširenja. Čuli smo, dakle, sad ne ponavljamo šta je Macron o tome pričao, mi smo imali sada, dakle, to jedno poglavlje. Dakle, tu se još uvijek nekakva borba vodi u samoj Evropskoj uniji. Ali ne treba sumnjati, dakle, moguće je zamisliti da se Evropsku uniju u potpunosti raspravila, to znači to je kraj i Nemačke i Francuske, jer su sve te zemlje, pogotovo ove dve, svesne da bez jedinstvene i snažne Evropske unije one nemaju nikakvih izgleda ni protiv ostalih velikih sila, pogotovo ne protiv Kine, pogotovo ne bih rekao protiv, ali su svesne one i uticaja koji se i američke države imaju i tako dalje. Dakle, u tom smislu ja ne mislim da je budućnost Evropske unije nešto što je dugoročno ugroženo, osim ukoliko zaista ne dođe do potpunog raspada, ali onda više... Ali dok se Evropska unija ne reformiše, šta Srbija treba da radi? Ovo što radi i sada. Da se ponaša pragmatično? Apsolutno, mi se ponašamo i da vam kažem, uticaj ekonomski pre svega, pa ne možemo mi da trgujemo. Vi kažete zašto nema investicije iz Rusije? Zašto je Rusija, mislim, generalno malo investira? Zašto ima malo investicija iz drugih zemlja? Pa zato što su sve te zemlje... Znači, jedino faktički danas Kina ima dovoljno kapitala investiciono raspoloženog da može da investira. To je ono što ona radi. Sjedinjene Američke Države su toga svesne i sada pokušavaju zapravo da osujete Kinu. Ne se, kako bih rekao, upravo plaše i to što Trump radi. Ne radi Trump. Mnogi govore Trump radi besmisle stvari. Ne, on radi za Sjedinjene Američke Države najbolje što može. To je da ako već ne mogu Sjedinjene Američke Države iz različitih razloga da više onako brzo kao nekada napreduje, onda se bar trudi da osujeti rast onih koji to sada mogu, a to je pre svega Kina. I to je ono što Trump radi. Dakle, osujećuje ekonomski rast Kine time što uvodi faktički trgovinski rat sa Kinom, jer je jasno da Amerika i dalje najznačajnije tržište. Pokušava da osujeti investicije kineske u drugim delovima sveta, jer naravno će te investicije pre svega i dalje jačati ekonomski Kinu, a potencijalno tek u nekom drugom, trećem koraku možda ojačati njenu političku snagu.
Dakle, to je sada, pre svega, zato sam i rekao, ekonomski rat između Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Rusija je tu nekako Rusija po strani. Rusija sa Kinom, videli smo, ali je Rusija pre svega zemlja koja štiti sobstvene interese. Naravno. I nemojte misliti da je Rusiji baš mnogo, da je Rusija mnogo sredstva, kao što nikad nije bila, da milijardu i koliko, 400-300 i nešto miliona stanovnika je naslonjeno nad jedno ogromno... Kina ima pretenzije ka Rusiji. Pa mislim, nema ona pretenzije nekakve teritorijalne i vojne sada, ali naravno da je i tekako zainteresovana za ono, jer Rusa ima bar 10 puta manje, jel? A mnogo veće prostranstvo i mnogo veće bogatstvo. Tako da Rusija je naravno, i ti odnosi između Kine i Rusije su uvek bili, ono što ih sada veže, to je ovaj odnos Zapada i prema jednoj i prema drugoj zemlji. Ali vidjet ćemo, ja mislim da će se čak i prema Rusiji, polako ovo što ste pomenuli, Makrona, negde se pitanje procene, dakle, da li će se procenio da će Rusija biti oslabljena. Najviše bi Zapad odgovarao ono stanje kada je Jelcin, recimo, bio predsjednik, kada je Rusija bila ekonomski slaba i kada ste mogli da na neki način imati politički uticaj i ekonomski uticaj, to bi za Zapad bilo idealno. Ali upravo iz tog razloga što to nije bilo idealno za Rusiju, ste imali ovaj političko jačanje Rusije koja se sada opire tome. Da li će doći do nekakvih sporazuma koji bi povezali Rusiju i Evropu, vidjet ćemo. To je nešto što... Gospodine Birbija, koliko je realno očekivati da u nekom skorijem periodu dođe do normalizacije odnosa između Rusije, Evropske unije i Sjedinjenih Država? Pa sa jedne strane, to jeste realno, ali sa druge strane, ako vidimo da se stalno uvode sve nove i nove sankcije, onda to nije. Naravno da bi Srbija kao u tom slučaju centralna zemlja praktično oko koje se tako neka integracija praktično koje okružuje, ona bi od toga imala velike koristi. Ali ajde da mi ne gledamo šta bi bilo kada bi bilo, nego vidimo šta sada jeste. Dakle, Rusija je jedini faktor uz Kinu, ali pre svega Rusija koja štiti Srbiju i u Savetu bezbednosti, koja nam evo isporučuje određene vrste naoružanja koje nismo mogli ranije da dobijemo. Sada smo dobili. Naša vojska je u periodu od 2000. godine, dakle kada smo se mi potpuno okrenuli zapadu od tog trenutka, pa kažemo do 2012. Znači tih 12 godina kada smo bili 100% okrenuti prema zapadu, izuzev nekih manjih epizoda, ali bili smo mnogo više okrenuti nego danas. Dakle, nismo toliko balansirali kao danas. Šta smo imali? Imali smo jednu razorenu vojsku, imali smo jedan prilično mrtav privredni rast, imali smo štrajkove, mi smo zaboravili, ljude koji leže na prugama, radnike koji cecaju sebi prste po fabrikama. To je sve bilo pre 2012. godine. Ja danas ne vidim takve pojave, takve apatije i beznađa. Nije slučajno došlo do 2012. kada je došlo do jedne promene političke svesti, političke paradigme u Srbiji, jer 12 godina je jako dug period. Za to vreme mi nismo ušli u Europsku uniju, iako je bilo najava, nama su običavali 2007. Pa na samitu u Solunu 2003. Mislim da je to gotova stvar, da ulazimo kao od šale. Pa onda poslednje 2013. pa 2025. Pa Hrvatska je ušla. Pazite, mi Hrvati smo gotovo istovremeno, to je 2000. smo i mi, oni smo negde započeli aktivno taj put i oni su ušli kao od šale. Evo vidimo kako se, recimo, kako tretiraju manjine i tako dalje, sada ne ulazimo u to sve, pa su ušli kao od šale, a mi, recimo, nismo. I onda šta bi bilo? Pazite, okrenuti se u ovom trenutku od Rusije, to znači uvesti sankcije, budemo potpuno jasni. Uvesti sankcije Rusiji, to znači imaćete sutra, možete imati 2015. i onu rezoluciju Britanskog savjeta bezbednosti gde se Srbija proglašava za genocidnu zemlju, za genocidan narod i nema ko da upotrebi veta. Da li bi Kina to uradila, ja ne znam. Možda i ne bi. Ili bi bila uzdržana. Ali to je za neku drugu temu. Zahvaljujem na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Hvala i vama na pažnji, dragi gledalci. Ostanite uz Televiziju O2.